Vidite. Vidite. Još je ostao. Cigajner gleda šta ima to, šta je dobro. Dok ovaj moj crni, jaki panter, ovaj strašni panter crni, vidite ljudi koliki je on došao. Došao je na doručak rano jutros. Pogledajte ovoga strašnoga pantera, pogledajte koliki je. Pogledajte ljudi koliki je panter, ovaj strašni, crni. Tu mu je i salama, tu mu je kuvanjac. Tu su mu granule i on je došao na doručak. On je došao na doručak. Nado, znaš ko nam je stigao? Ovaj veliki crni panter, najveći. Najveći crni panter što ima u kraju, da vidiš, dođe. Vidiš kako je lep. Ali meni dozvoljava da ga mazim, vidiš, meni samo dozvoljava. Pogledaj, vidi kakav je, vidi kakav je, vidi kakav je. Vidi koliko spojilo ovoga, Bog. Jedu, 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 a vidiš kakav je, pogledaj kakav je, Nado. Pogledaj kakav je. Znaš kakav je? On je nečiji. Nečiji, Nado, on dolazi, bori se sa mačkovima, vidiš kakav je rana. A viš kakav je? Usum. A znaš kakve oči ima lepe? Znaš kakve oči ima? Ima oči nemoguće lepe. Majke, prelepe. Ali dođe povremeno, znaš. Povremeno. Ali znaš kako je jak. Veliki. I mnogo je dobar. I mnogo je dobar, viš kakav je. E, aj samo ja, samo di si... Ti si dajner gde otro, deki? A da, on ide sad tamo, znaš, on samo gleda sad kako da to sačuva, to meso, znaš. Će lopov, će opa da dođe. E, aj sad će. Evo me samo sad će. Znači, ljudi, vidite ovoga strašnoga mog pantera koji je došao ovde. Mi ne znamo dakle je došao, šta je, on dolazi. Ogroman je mačak, ja mislim da nema većeg ovde u kraju. I evo ga, ruča. Kao u svojoj kući, ruča, dobro, domaćinski, ljudi, to vam je to. Eto, vidite. Nije on jedini, tu dolazi mnogo, mnogo, kažu vam, desetina cicki ovde dolazi na ručak. Ovde se stalno stavlja, ostavlja. A vidite ove oči. A vidite ove oke od ovoga strašnog mačka. Veliki pozdrav svima, podržite ovaj kanal, ovaj rad, Dejan Čupart, moj Nadin, ovaj trud, ovu borbu i veliku pažnju i ljubav koju posvećujemo. Vidimo se ljudi, čujemo se, veliki, veliki pozdrav svima. Evo vidite, cigajner tu ima dobre proizvode, izuzetne proizvode, a on je tu. Opet nešto jede, kao malo jede, jede, jede. Ja bih rekao da čuva te kante, čuva sve živo. Jer je jak, jak pas, samo tako. Evo ga, sad dolazi druga cicka, osmatra teren, vidite kako osmatra. Sad će i ona na ručak, vidite, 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 samo da vidite. Sad i ona ide na ručak, a tu su dobri komadi, tu nema šta nema. Eto, vidite. Vidite, vidite, cicka osmatra, ona dolazi tu na ručak, bojažljivo, ali dolazi. To je jedna vrlo zanimljiva crno-bela cicka. Vidite, koja stiže. Mnogo ima cicki, žuti, crni, sivi, i šareni, šarenaka, i svi drugih, one sve dolaze, vidite, tamo ide polako. I tamo je kuhinja. Tamo je dobra, dobra kuhinja, a to sve osmatra ko? Smatra ovaj jaki, jaki cigajner. Tu dobru, dobru kuhinju. Čak je i gavran došao i on je osjetio meso. Vidite, vidite, vidite. I gavran je došao. Kaže, šta je sad ovo gore? Šta se ovo dobro pravi? Šta se ovde dobro, dobro pravi, vidite. Eto, to vam je to, ljudi. Vidimo se, sad prvo jede strašni, strašni panter. Ovaj jaki panter, on je taj koji sada jede, a posle toga će ovi drugi da doći. Ipak je on strašan panter i tu ne sme niko da priđe dok on jede. Vidite koliki je mačak, mačak je ogroman, ogroman. Ljudi, to vam je to. Vidimo se, čujemo se, a vreme je nikakvo. Šta ti kažeš, cigajner, da je ovo vreme užasno. Užasno, užasno, vreme je užasno, užasno. Izuzetno loše vreme. Okej. Nadamo se i boljem vremenu. Ljudi, vidimo se, čujemo se, veliki pozdrav.
Pozdrav iz oblačnog Valjeva. Dejan Čupa Art. Zdravo, zdravo.